Pančić, ono, na samom početku, dakle, nedelja iza nas puna događaja kao i svaka, čini mi se, sad negdje najsvežije jeste to što je više od 80 nevladinih organizacija zatražilo smenu ministra za rad Aleksandra Vulina. Kako komentarišete celu tu situaciju? Pa kad bih htio da budem ciničan, mogao bih da kažem da je svaki razlog za smenu Aleksandra Vulina po definiciji dobar razlog, jer je tih razloga bilo i ranije, prosto to je ministar koji se od početka osobito ističe raznim nesuvislim što rečima, što postupcima, uostalom i samo njegovo imenovanje na ovu funkciju je negde izvorno nesuvislo. Ali i mimo toga, ovaj najnoviji slučaj je skandalozan po svakom mogućem merilu. Ja stvarno ne vidim šta bi drugo mogao biti logičan ishod ovako nečega nego njegova smena, ako već on nije dovoljno ako nema dovoljno nekog elementarnog, ajde da ne govori morala i stida, nego nekog elementarnog političkog instinkta da shvati da je možda i za njega samog dobar trenutak da sam ponudi ostavku. Ako već on to ne uradi, mislim da vlada mora da ga smeni. Ako vlada to ne uradi, onda je poruka veoma jasna. I sad, to zatražena njegova smena, ali nema nikakve reakcije od ostalih članova vlade ni od samog premijera? Pa sad, ajde, možemo spekulišemo da je razlog tome što je premijer ovih dana na nekoj vrsti turneje. Dakle, nije trenutno kod kuće. A ova je vlada izrazito, neko je dobro primetio da je to vlada u kojoj praktično ne postoje ministri, nego je Aleksandar Vučić ministar za sve, a ovi formalni ministri su samo neka vrsta pomoćnika, ministara ili državnih sekretara. Tako da bez Aleksandra Vučića, neposredno fizički prisutnog i aktivnog ovde očigledno, ni o čemu ne može da se odlučuje, jer doslovno jedan čovek odlučuje o doslovno svemu što je iole važno. Tako da verovatno mi svi treba da čekamo, cela zemlja treba tako da sedi ukopana i čeka da se Aleksandar Vučić blagoizvoli vratiti, pa da vidimo šta ćemo i sa tim nesrećnim trbuhozborcem Vučićevim, Vulinom. I sad, to kažete, čeka se jedan čovjek da negdje prokomentariš i reši celu situaciju. Što to znači? Od političke odgovornosti, od pojme političke odgovornosti u našoj zemlji, ima li nešto? Pa znači šta, Srbija periodično upada u faze u kojima zapravo samo jedan čovjek ima svu vlast, a u trenutku kad ima svu vlast, nema nikakvu odgovornost. On odgovornost tekne tek onda kad vlast počne da mu izmiče iz ruku ili potpuno izmakne. Tako je bilo, setite se, i sa Miloševićem, recimo. Dakle, kada je imao svu moć i kada je bio, u ostalom, i veoma popularan u to vreme ni za šta nije odgovarao, niti ga je bilo ko ozbiljnije pitao. Dakle, unutar same Srbije barem, u ovom trenutku Aleksandar Vučić doslovno nikome ne polaže račune. Spomenuli ste Milošević i te neke matrice iz ranijih vremena. Koliko je toliko često sad da čujemo Turčanicu, vratili smo se u 90. Koliko je to sve zaista opravdano? Pa ako bismo doslovno shvatili povratak u 90. Naravno da se nismo vratili, da se ne možemo vratiti. Postoje neke matrice iz 90. koje se vraćaju, odnosno već su se vratile. Na kraju krajeva i sam taj ljudski, kadrovski kontinuitet sa 90-ima je vrlo prisutan. Ako su vama predsjednik države, predsjednik vlade, neki ključni ministri i tako dalje, ako su ljudi koji su i 90-ih godina bili u vrhovima srpske politike i vlasti, pa onda šta vam više od toga treba? Ako imate tu vrstu metodologije vladanja koja podsjeća na neke stvari iz 90-ih godina, šta vam više treba? Dakle, u tom smislu ovo jesu 90-te minus ratovi, hvala Bogu. Nisam na društvenim mrežama, ali tako? Tu i tamo, negdje na Twitteru se nedeljom u 21 i dalje neko pita a šta sad gledate umjesto utiska i tako dalje, ali stvarno kažem tu i tamo. Polako se negdje stiče utisak da se utisak zaboravlja. Čovjek tu možda podlegne nekom vrstu nekom iskušenju nekog cinizma. Kako god da to komentarišeš, nije mnogo pametno. Ljudi su skloni da zaboravljaju. Ako nije nešto tvoja neposredna lična briga,
ako tebi lično, privatno od toga ništa ne zavisi, onda bilo koju javnu stvar ti ćeš posle nekog vremena, posle neke kratke halabuke početi da je zaboravljaš. Dakle, ne treba se čuditi zašto se to dešava i Utisku ili bilo kome, bilo čemu drugome. To vam je naprosto uvek tako. Kada je reč o cenzuri i tako dalje, o tom glavnom pitanju poslednjih nekoliko meseci, ćutanje ministra kulture i informisanja gospodina Tasovca je nešto što su mnogi prokomentarisali sa dozom razočaranja u njega, jer su mnogi od njega očekivali mnogo. Sad, kako vi to komentarišete? Ja mislim da se Tasovac malo preigrao već u samom startu što je uopšte pristao da bude ministar kulture i informisanja. Jer očigledno da to, da mediji i čitava ta medijska priča, a uglavnom ga zbog toga prozivamo, da to jednostavno nije njegova priča, da on u tome niti se snalazi, niti se mnogo za to zanima. On to pušta drugim ljudima da rade ili da ne rade, a na njega padaju zapravo optužbe da ćuti i kada ga povezujemo sa cenzurom i tako dalje. Mislim da on jednostavno, ako je procenio da to nije nešto čime želi da se bavi ili čime je u stanju da se bavi, da nije ni trebao da pristane na tu vrstu titulacije. Da treba da jednostavno ili treba bude samo ministar kulture ili da jednostavno ne bude ministar ako ne postoji drugi način. Tako da mislim da bi mu to bilo bolje u svakom slučaju, ali sad šta da mu radim, tu je gde je. A zašto je opozicija kratkog daha? Opozicija je pre svega razbijena. Mislim, nije ona kratkog daha, nego je razbijena, smrvljena, sacerana u ćošak. Tamo gde nema normalne političke klime i političke atmosfere. U Srbiji nema normalne političke klime i atmosfere, sigurno, od povratka ovih likova na vlast. Dakle, ne možete očekivati ni da bude opozicija naročito jaka, ne možete očekivati da opozicija cveta. Samim tim, ovo je trenutak kada je opozicija negde u potpunom rasulu i zapravo se svodi na ostatke Demokratske stranke. Ovo ostalo, to negde lavira, ti više ne znaš da li postoji LDP, šta je to LDP, ovo što nam se prikazuje kao LDP, prosto malo je skrnavo to više tako i zvati sa tim izjavama, sa tim, znate, to je ta vrsta samoponižavanja, da neko ko nije prošao u parlament sada se nudi da bude deo vlasti, što je naprosto elementarno, nekorektno. Tako se ne radi u parlamentarnoj demokratiji. To su stvari koje su apsolutno nedopustive. Čovek koji je u stanju da izjavljuje takve stvari treba se povuče u manastir, simbolički rečeno. On ne treba više bude na javnoj sceni. On treba jednostavno da ode i da se ne vraća. Ili da raspusti stranku. Jer je to čovek koji je izgubio kontrolu nad tim šta priča. To su stvari koje su u politici neoprostive. Dakle, zašto ovo govorim? Hoću da kažem, dakle, imamo Jovanovića, imamo Tadića, s treće strane imamo desnu opoziciju. I ta desna opozicija ne liči ni na šta. Koštuničina stranka se raspala. Ovo što je od nje ostalo, to je neka groteskna strančica koja će postati još jedna od ovih besmislenih proputinovskih filijala koje okupljaju nekakav talog, nekakav... Pa izvinjavam se, stvarno neki intelektualni ološ. Na to se svodi. Sad vi vidite ko su ti ljudi koji su tamo zapravo ostali, šta se to se pretvara. To je neka vrsta Dveri broj dva. To više ne postoji na neki iole relevantan način. Dakle, imamo to, imamo te razne Dverove, što bi rekao Mirko Dodić. Imamo povratak. Da, dakle, šta nam je ostalo? Imamo Šešelja, ali ja stvarno ne znam, ako je neko očekivao od Šešelja neku vrstu spasa, onda on ima ozbiljan problem. Nema Šešelj problem, nego imaju problem ti koji su očekivali od Šešelja da čuju nešto pametnije i politički suvislije nego što su već čuli. Dakle, kad sve to saberete, vi zapravo imate situaciju u kojoj, osim Demokratske stranke, koja je sama po sebi teško ranjena i treba će joj sve da najbolje radi, treba će joj još godine da se oporavi, vi zapravo u Srbiji organizovane opozicije, političke, one koja deluju u parlamentu, one koja je parlamentarna, vi praktično nema. Juče sam čitala intervju Matije Bećkovića u NIN-u. Tamo ima neku, između ostalih, lepu rečenicu kada je rekao: u ovoj zemlji se mnogim stvarima ne razgovara. Šta vi mislite? O čemu se u Srbiji ne razgovara? Ali naravno da se u ovoj zemlji mnogim stvarima ne razgovara. Spisak je beskrajan. I zapravo
najveći odijum koji može da se sruči na vas jeste ako pokrenete neku temu o kojoj se ne razgovara. Ili se fingira razgovor. Dakle, razgovara se tako da se ne razgovara, nego da samo govorimo gotove fraze koje su jedine koje se smeju reći na tu temu. Sećate se recimo, ajde sad to možda više nije toliko prisutno, ali još pre par godina, ne daj Bože da kažeš, pa Kosovo je de facto nezavisno. Mi nemamo nikakvu vlast na Kosovu. Mislim, od toga nema ništa. To je bilo nešto najstrašnije što si mogao reći. Ti si bio izdajnik, ti si bio ovakav, onakav, samo zato što si prosto bacio pogled na stvarnost. Što si konstatovao stanje u stvarnosti, to je bilo dovoljno da budeš proglašen nečim najstrašnijim. To je sindrom nerazgovaranja. Dakle, ne želimo da vidimo onu vrstu stvarnosti koja nam ne odgovara, nego ćemo o tome ćutati, a ako moramo nešto da kažemo, onda ćemo reći neku gotovu, unapred pripremljenu formulu koja nas neće izložiti riziku da se suočimo sa stvarnošću kakva jeste. Gospodine Pančiću, hvala vam mnogo što ste govorili za Istinomer. Hvala vam.